Ćaki, kada bi došli u moj novi video, ovo je drugi deo videa, tati mi rođendan. Danas smo pravimo poklon, malo kada smo napravili ovu čestitku. I obavezno pogledajte taj prvi deo videa. Ovdje imamo jednu teglu, mnogo mojih šljokica i glitterasti lak za nokte. Vi možete i plavi, da to sve više podsjeća na more. Ja se plašim kad napravim figuricu od kleja, želim da stavim u ovu teglu tu dole i da se ne rastopi u vodi, ali to ćemo vidjeti, trebalo bi da se osuši klej prvo, ali vidjet ćemo sve. Za početak, ovaj deo je malo priljao, tako da bi bilo bolje da ga operemo, ali nema veze, možda da ga prilakiram ovim lakom kao što sam riješla. Prvo ćemo taj. Imam jedna ovako kruglasta tegla. Možete skroz okružno neko da nađete, ali ja sam našla jedinu ovu. Da bi što više podsjećalo na vodenu kruglu, uzeti malo početak malog laka. I da poklopac tegle. Ćemo krenuti ovaj lak. Možda i bolje da ga malo ovako prostam. Evo ga. I razmažem ovdje okolo svuda. Ceo poklopac tegle. Vi ovo možete prefarbati nekom, kako se zove, akrilnom bojom, ili možda čak vodenom baš i nije dobro zato što, ne znam, mnogo bolje su vam tempere i akrilne boje, možete i lakom kao i ja. Možete glitterasti, možete običnom lakom. I ovo moja malo da stoji, da bi se osušilo. Malo ću da ga razdijem, zato što ne volim da čekam. A neću da počinjem odmah da pravim projekt od kleja, zato što ću sam da osušiti. Ja treba da ga prvo zalepim za teglu, za ovaj poklopac od tegle, zato što dok je mekan, on će da se zalepi da je ovako za ovaj deo, ali ne znam da li će otpasti. Imamo četiri kleja, vi možete koji god želite boje, kako god vi želite praviti ovu teglicu. Ovo se već osušilo, nisam čekala ni 5 sekundi, već se osušilo i možete brzo praviti sad s ovim klejom, zato što se klej ne osuši. Jednako vi imate super lepak ili onaj kako se zove, smrt lepak, kako ga tata zove. Jedino s njim kad se osuši ovaj klej možete da napravite i da ga zalepite. Ovaj klej je mnogo dobar i mnogo je mekši od plastelina, zapravo je više klej. Napravit ćemo jednu kuglicu. Otprilike ovako. I malo ću da prosnete prstom. Malo je ovako napraviti da baš izgleda dobro. I kad to ujedite, ja ovaj deo kleja možda iskoristim kasnije za nešto. Stavit ćemo ga tu. A sad ćemo dodati ovaj narandžasti klej. Malo manje nego vidite kipa još jednu kuglicu koja će da bude malo manje, možda je čak i veća. Ali ne znam, možda sam ovdje uzela previše kleja, da malo ću da rastavim. Zatim ćemo dodati još ovaj deo kleja. Mogla sam još malo manje, ali ok. Dodat ćemo malo crvenog kleja sa strane. Uzit ćemo još malo narandžastog kleja. Evo ga da vidim. Za sad ne izgleda baš kao tortica, ali mislim da će biti sve bolje i bolje kad budem dodala svetice. Malo ću to ovako napraviti kao malo glistu.
I nećemo staviti tačno 43 svetice, stavit ćemo 3 svetice. To možda bude i otpalo u vodi. Ali ja ću se potruditi da bude što bolje. Evo ga. A sada ćemo uzeti malo žutog kleja. Napravila sam tojticu i sad želim da je zalepim za ovaj poklopac, ali to bi trebali ili pištoljom za lepljenje, ali ja nisam ponela pištolj za lepljenje, zato što svakako ne bi možda imala nigde da ga uključim. Ali evo, stavit ćemo malo ovog laka na ovaj deo tojtice. Pokušati da zalepim ovu tojticu dole. Možda se čak i zalepim. Evo ga. Napravili smo ovo, mi smo se sušili. A sad imamo koje ćemo biti u ovu tojticu. Stavit ćemo definitivno ovo. Prijedim, vidite sve. Stavit ću malo stvari. U stvari bolje bi bilo da stavim ovom iz šekera. I dodat ću ove tamno plave. Ekipi, pogledajte kako su lepi ove rozi glitteri. Dodat ću malo žutih. Kako lepo. Dodat ću i malo tamno plavi. Dobro, malo sam pretinjala. Joj, ne, ispala sam glitteri. Sad ću izmješati ovo da vidimo šta će biti. Pa lijepo su ih, pa nisu loši. I još mi fali samo voda. Ekipa, ovo je predivno. Mojem da stavim pistolet. Kako je dobro. Ceo pist mi je gliter. Super je. Sam treba vlažno malinicu sad. I pa nadam se kad ovo stavim u vodu da neće da stopiti na sve strane. Ja bih da ovo ipak ostavim još malo da ga štresim kako ga onda stavim. Dobro, mislim da stavim na vreme da ga ubašim. Tamo nisam se to... Ali svakako ću mojiti ovo da preokrenem na drugu stranu. Samo da dobro zatvorim teglo da ne napravim poklavu kad tata dođe. Ekipa, ja bi kad bi imala sad, na primjer, one sam lepljive cipona polepila ovde svuda, ali to je neki sledeći put, samo da preokrenem ovo. Ti, Čeču, sad. Da li da ga pjačkam? Mislim da sam stavila previše glitera, ali ja bih stavila još vode kad bi mogla. Ne vidi se ni to, je ta od ovoliko glitera, tako da ću sigurno staviti još vode. Tipa, znala sam da ćem se odlepiti ova tojtica, ali sad sad mi je još zanimljivije nekako. Plovite ovako slobodno skroz, ali prelepa je ispala. A vi ako imate super i lijepo, slobodno ga zalepite za poklopac stjegle. Vidite kako je dobro. I sad pluta skroz slobodno ova tojtica.
Moji ću pitati tato da mi pozajmi ovo na jedan dan na sliku. Samo odplutala skroz. Evo, nadam se da dobro vidite. Mislim da je super ispala. A sada ću da vam pokažem knjigu koju je moja mama kupila mom tati. I ovo ćemo sve zajedno spakovati. Evo ovako. I ovako ćemo dati tati. I stavit ćemo u ovaj obljubni tatu, zato što mi tata nekako najzanimljivije. Uzet ćemo ovaj obljubni tatu. Otvoriti ga, mada je veliko. I na njega ćemo staviti. I na njega ćemo staviti ovu čestitku. Mislim, treba da bude još malo u sredinu. I stavit ćemo ovako. Ekipa, spakovala sam ovaj poklon. I sada ću... Ekipa, ovdje sam pripremila poklon. I sad ću sve ovo da spakujem. Sad ću sve ovo da spakujem. I da li je ono tata, mojem bizu sve da sakrijem. On će da vidi da sam ja pripremala nešto za njega. Vidimo se kasnije. Jelena, šta radiš? Ništa ne radim, imam u stvari jedno iznenađenje za tebe. Koje iznenađenje? Pa rođendan ti je tata. Pa dobro. Ja i ekipa smo ti napravili iznenađenje. Srećan rođendan! Jao, kako divan poklon! Ajde, otvori ga sa ekipom. Jao! I ekipa, dala sam tati poklon. Sad će on da otvori. Tu imaš, tata, jednu knjigu koju ti je kupila mama. I moj poklon koji sam napravila. Vodena kugla. Da. Samo mi se odlepila ta tortica. Sad pluta. Lepo, predivno. Evo i svećice plutaju. Jel ima 43 svećice unutra? Nijemo, ima samo 3. Puniš 3 godine. Da brojim svećice. 1, 2, 3. O! Dobro. To je moja čestitka. Srećan rođendan tata. Srce. O, kralj. Pa predivno. Srećan rođendan tata. Žele ti Helena, youtuberka. Mama, Gucci i ekipa. I torta na 3 sprata. Pa ovo je sjajno. Ovaj kralj samo što ne poleti. Ovi baloni ga vuku u nebo. Ode kralj. Ode kao ptica. Dobro, i da vidimo ovu knjigu. A, pa lepo. Moj omiljen pisac Robin Sharma. Kaže, svetac, surfer i direktorka. Ako ste spremni da počnete da živite život punim plućima, pročitajte ovu izvanrednu knjigu, Richard Carlson. Da vidimo šta piše. Srećan rođendan, žele ti Helena i Kristina. E pa hvala Helena, hvala, hvala puno. Ljubi, da te ljubi tata. Tata se sviđa naš poklon. Mislim, da, naš poklon. Predivno, stvarno. Od mene i vas. Bravo. To je to. Ja jedino zbog čega sam danas ljuta, nije došla kuvarica u ovaj kafić. Eto, to je problem jedini danas. Ne mogu da uzmem moj burger, cheese burger i moj plazma shake. A pesmica? Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem tati rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo, i sreća nam bio. Živeo, živeo, i sreća nam bio. Živeo! Ubućim zvuči 43. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Joj moj. Dosta je. Ajde se odjavimo. Ako vam se video video, lajkite ga, subscribeite za naš YouTube kanal, kliknite zvonce za notifikacije, a mi se vidimo u nekom od idućih videa. Ćao! Hoćemo nam stano da ih hvatamo. Da padaju na ono sjame, idemo tamo da tičemo, ajde idemo gdje. Uzmi hvala, idemo da tamo. Tata, ajde idemo, padaju baloni, idemo da ih hvatamo, hvala.